Ode mi limuzina, ljudi. Ode limuzina, vraži mater. Ode i perkom u šupu. Eto dokle sam dogurao. Ovdje da boravim, vidite to. Ljudi. Ko se klade da ću stignuti do kraja? A nije ti se običalo sve? Ne. Prošao si, kad prođeš vodopad, brate, to se ne može doći. Ja ću, brate, da uzem pare, da stignem do kraja, ne znam za tebe. Pozdrav ne stigneš. Stižem do kraja. Ma, pozdrav ne stigneš. Prvi ti ideš govna. Ko je to? Ujebate, evo, ljudi, počeo da jede govna. Ajde bre. Ne! Jelo ti. Nemoj tu baksovsku pesmu. Ja sad će mi monitor trenutno. Kako to bilo preki dan? Neki dan, budala, kad sam gledao tu pesmu. Uj! Ode ja u pičku materinu! Jebem ti Sebastijana ja! To je! Za malo ostaneš i. Ovaj čekić što pada s neba, da Bog da ga jebala macola u dupe. Joj brate, koji sam ja prostak. Znam, bre. Kako bre da kupim bre točkove bre? Koliko su točkove? Dobiješ ih. Kako ih dobijem brate, kupim ih brate, si ludi. Dobiješ ih. Evo su točkovi, kupujem, evo su. Evo, kupim ih za 750. A kako su ovi brate 750, a ovi koji su loši, koliko su oni čeđe? Nisu loši već. Ne bre, stani bre. To ovi 750 i ovi 750, a dobro, ovi su ovi za druge stvari, mogu se koristiti. Koji 750? Šta pišeš? Ali za točkove, druže! Ima samo jedna vrsta točkova, budala. Šta? Ne, ima dva vrste točkova. 4, 3 zapravo postoje. Vrsta točkova? Da. Ja vidim samo dve. Pa brate, evo ti i treće, evo ti brate za Robux mogu da se kupi. Šta radi vam munčina, čorava? Ajde, jevi se, majmune. Evo je onaj opis. Žigo bugule. Nemoj da startuješ, hoću napraviti nešto. Startuj. Šta se neće? A što si Pedro? Neću da startujem, šta ti je jebate? Hoću napraviti nešto. Ja ću napraviti moju... šta ovo je? In my jungle, Ajde, smaraš, brate, smaraš. Šta Ajde, sad? sad da ne može nikoga da uđe na prolaz. A nemo kako se stavim? A ti si, brate, a nije jasno. Što smara me? Settings i onda idi... idi isolated mode, evo da se. Ali on će mi mislim još izvati ovako. Ajde bre, evo. Majku ti! In the money jungle... O jebala me ta pesma više. Koji sam ja muzinu napravio, brate. Brate, koga ti moju muzinu? Ovo za tebe pravi. Bam. Nešto mi je rekao. Šta je bre? Ovo za tebe pravi. Brate, ja ovoliki milioner, ti meni da praviš limuzinu, da li si ti ludi? A? Ja ovoliki milioner, a ti meni praviš limuzinu, da li si ti poludi? Izvijeni, nisam ti prepoznao. Ja znam. Vidio da me nisi prepoznao. Evo, stavio sam i ulazna vrata. Evo ti ovo. Čekaj, brate, mora stavim i trapdoor. I mora stavim da imam Vidiš vrstu. ako ovo ne bude okreneno. Jebote što je traktor, a? A?
Napravio si dobar traktor. Zato ti kažeš. Idi još ovo unutra tega istrpali. Dobro. Ne, još ovdje dovećamo. Ne bre. Ja više blokova nemam. Ne kreti još. Da krenem. Jebote šta sam sve stavio ovdje, jebote ako ne stignem. Dođi ono, na sebi. Ne mogu, brat. Joj, ne, ustao sam, Mihajlo, jebem ti, ludog. Jao, jebem ti, familiju! Da ti familiju jebem glupu. Hoću da uđem ovdje, hoću da probam, ovdje bi me zanimljivo. A što neće sad uđe opet? Evo. Što ne mogu da skinem na ovaj jetpack, koji će mi kroz? DPF. Brate, šta je ovo? Pa DPF hoću da skinem. No. Ajde, ja sam napravio. Treba bilo uzgo. Što ne možemo tako, ne? Plastiku neću, plastiku neću. A da si... Da, treba mi prozor, brate, ne mogu da gledam, brate, ako nemam prozor, šta će mi to? Pa normalno. I zatvorio sam zadnju stranu da mi je bilo vetar i to je to. Ajde, kreći. Kreći, aj kreći. Kreni. Idemo. Hvala ti traktor. Jebote, šta ti sve napravio? Ja to mi za tebe. Jebem ti sunce, šta ti sve imaš? Ja sam ko neko govno. Nemoj da me puzaš, be budala. Pa idi na kraj, brate, ti možda zaobilaziš ovaj prepad. Nisi valjda da pratiš mene, jebem ti. Bum. Što najgore, ovo je usko, brate, pa mogu da zaobilazim što hoću. Ja nisam sejao još. Šta? Nisam sejao. Šta nisi sjeo? Tako, Što? ne znam. Fedor, I još, pa možda ga napraviš kad god hoćeš. Jebote. znam, ali ovako isto da napravimo ovo. Može, šta ne možeš, poslikaj kada da napravi. Ovo je redno da. Ma idi, bre. Nemoj da me pucaš, brate, idi ako hoćeš na Ne tvoju pusti stranu. tebe, bilo. Nego šta pucaš, Biko? Ja kako možeš za tebe, sa sve ide za tebe. Na? Ti ako možeš šansi za tebe, ako ti si sjeto. Pa znam, ali kako se uzimam da ja sedem, ne da sedem. Imaš, napravio sam se da sjedeš. Vi jebote, ja ako ostanem živ do tog tvog sedišta. Svaka Nije, ja ću odmah te pokupiti, vidiš da sam izdala na tebe. Ja, bilo bi fora, brate, da se stigne do kraja sve. Ali ne može ovo govno moje. Oh my shit. Jo, evo ga Čekić. Pazi, ovdje je zajedno, ovdje ima Čekići, oni idemo ga u usta. Ali ne moguš ovo! Šta bre ne možeš? Pa može mi li ga brate, koje sranje? A što je ovo? Brate, zato što ne znam ja, glupost. Ajde, udri me sad, to, poskoči. Ej, jebi se usta. 8% točka. Šta? 8% točka. Pa, brate, ne znam. A što ide, trebao si da staviš, brate, da i zadnji točkovi iskreću. Ja zaobiću ovo neko, ne znam ja kako. O jebote, pa koja fora s ovim Čekićima? Animacije u ovom Build a Boatu, brate, neviđene su. Brate, što volko okrene? A sebi ga što si veći, to te i više zezna. Brate, ne mogu ispravim. Jo, brate, znaš ti koja je revolucija bila, brate, kada je Build a Boat došao, brate, juuu. Čekaj, zašto meni bi išao The Launch opet? Brate, ne mogu da ispravim. Jo, 500 puta će biti. O jebote, šta je ovo, neki Varzeliva da me napadaju. Ne znam šta je ovo, neki kupus kiseli me napada, šta je ovo? Ti, došao sam, jebote, ti ćeš daleko da stigneš. Kako ja vidim.
Ja, brate, upao sam u neku pekaru, šta je ovo? Jebote, gdje sedim ja? Jo, ja sedim na kura, ej, halo. Sve. Moram dođem kod tebe. Dođi. Gdje si ti? Oh je, a ovaj jetpack za moj kurac nije. Aj tako. Op, to je to. Ja ću da pucam s ovim, a ne mogu dohvatim jebote. Mogu dohvatim. Ovo ne mogu da... Šta je s ovim topom? Ne mogu ga koristiti. Gađaju nas, brate, lopta. Joj. Šta? Uje ovo, te. Još čuo kako sam prdno. Nemaš sebi više. Jebote. Op. Koči Sebastian. Pa jebem ti govna. Uj. Skoči jebem ti. Što ne mogu da umrem? Šta je bre ovo? Eto, ja sam ostao nekako živ. Koči bre! Skoči jebem te ludoga. A ja ne gubim HP, ne znam što to. Koči! Ej, ja sad, koliko, ako me Bog spasi. Fali mi cipela. Ne znam, nešto sam se, išao sam kod frizera iz nekog razloga. Ostao sam bez frizure, otišao sam na ćelavo. Ja je bilo da budete stvarno ludnice, neki. Uj, šta je bro, ja ko da sam umro, a nisam, šta bre? Jem te Ferguson. Nešto čudo hoda, ko da sam se ukenjao, ko da treba da kenjam, a ne smijem. Ujebote. Jao, došao sam do zadnjeg levela. To je predzadnjeg, ovog najzajebanijeg. Gdje su ove veliko kamenje, ali teško ovoga neće preći. Što sam bliže kraju, to mi se više nešto prdi. Op, digao sam na zadnji točak. Juj. Koji je zadnji točak sam ovaj? Mojih na zadnji točak. Op! Dobro. Ja snimam ovo, snimam. Nemoj da bude da ne snimam, posle da bude problem. Basta da bude nas. I sunce ti jebem, pa ovo kamenje, od čega je suncem? Od kamena. Op, mora gore. Ostaje bez noge, A dalje hoda, ovo je svjetsko čudo, ovo se nikad nije desilo. Šta je ovo? Evo ga kraj jebote. I do kraja stigli svojim traktorom. Do. Ali ne znam da će moći da pređe ovaj deo. Kako sad ide ovo, ne znam kako sad ovaj deo ide. Što pa, ja padam dole jebeni ti vadi. Dodeo kurac. Ja ne znam kako sad ovo ide. A kako ja ne umrem, brate, ja ne znam, ne skida mi HP ovo, šta je bre ovo? Ti startovao uopšte? Ma startovao sam bre. Sigurno. Ma bre čučem, bre, ovo ozbiljno. Ali kako bre, šta je bre, nem noge, nem ruke, nem kosu bre, šta je bre ovo? Polu mrtav sam, šta je bre ovo, ne znam što se desi. To se mi govorno desi. Svaka čast. Ne znam što se ovo desilo ljudi, ali neki bug se desio. Evo, otvorio sam ovaj chest. Evo, otvorio sam ovaj zadnji chest i ne znam što sam dobio. Dobio sam blok neki. Dobio sam neki blok usrani. Tu je to. Nećeš ti na ovu stolicu sediš, nego ćeš napraviti nešto. 73 golda sam dobio samo, a stigao sam do kraja, what the fuck. Tako.
čest sad ne znam koji mogu to. A neću kupim, brate, ti evo, treba skupiti toliko, brate, golda. Ljudi, znate šta? Dobrodošli novi video. Igramo Minecraft, ovaj bre... Lumber Tycoon. Imam Minecraft. Igramo, brate, ovo sranje. Kako mogu ostaviti da se izdanje to prodaći? Pa staviš još da se motaju, da staviš da bude... Da pitam to lepo. Pa lepo ti kaže, brate, staviš ove prednje što su, dodaješ isto prednje... A da, ne znam koliko točkova imaš. Imam samo dva prednje dodana. Onda ne možeš. Stavi se da ih se okreću skroz 100% i da je 50 na sat ide. Šta mi još treba? Treba mi tragati vode, to svaki traktor ima. Drži ova. Ako bude, kako se kaže ono? Povuci strategi. Kad bude... ne znam. Ako bude povuci strategi. Ovo isto svaki traktor ima. Naravno ima 3 turbine iza. I ima turbo, 2 turbo. Hashtag normalno, kako majku ti jebem kurensku ja. I kako se zove... Ajde da seniš traktor, bro. Ha? Ajde da seniš traktor. Sad ću ti kažem. Ocena za traktor je... jako visoka. Koja? Samo fali jedan prozor ovdje, da mogu da imam komšinicu ovdje, ali ne mogu. Znači, stavi prozor ovdje. Mali je prozor, ne veliki prozor. Dobro, onda je 10 čista. Ali bila bi 11, samo da ima ovaj prozor ovako ovdje. Stani. Evo. Ovo je palo. Sad je 11, čista 11, odavde imam prozor i mogu gledam komšinike. Pogledaj isto što ima. A što je to? Kontrateg može. Jeste. Imam launch. Vidimo pun gasa, zajebemo, koga jebeš ovo, bam, ode se u pičku mater gas. Vidimo, u pizdu materinu čaravu. Jebe, pacaj, pum, udri, drž, ne daj. Poprem, zadnji točak, idemo, odri u kur. Ajde se popnem ovdje bolje. To prebi sistem. A Mihajlo, brate, smanji, brate, malo brzinu ovih točkova, jesi ti drogiraš, jebote, šta ti je? Pa što na 50, a zato je, brate, ono, accelerate kao, mnogo stavljeno. A jebi se, ti i tvoja mehanika jebem tu dupe. Pa gdje ćeš gore? Pa brate, gore da sjebem sistem. Nemoj da si... Jebem ti sistem, ma sad ću da ga... Brate moj, ti se drogiraš, majke. Mota, jebote, trebao si staviš malo napred neke tegove, stvarno. Evo. Ljudi bre, sjebao sam sistem bre profesionalan način. Jebem ti sistem profesionalan. Ima kontra tegovi isto. Pa jebali te tegovi kad viš da se diže na zadnji točak ko lud. Sad mora ovdje pun gas. Jebali te ovo! Što je bro? Ne, ovo je stvarno Ne, ovo prije to što je. Ne, ovo mi mozak, čim radimo ovo. Imamo ovo je Guerale. Šta je ovo, neki japanski restoran, serem su japanskog ovo. Jebate, pozdrav što je brod, ovakav brod da napraviš, ovo je vrh, brate. Jebeš točko je kad imamo motore, Ne dobro što je napravljeno. Dež be! Dobro, mi je Ferguson. Jebo. Ferguson. Sad je John Deere. Evo, sad je Ursus, ne, i dalje je Zera. Gledaj ti se fafat, ba, ti posto plav. Ode mi top. Šta je bro? Prestano otišla. Alo, mi uskoro prelazimo, brate. Ovo je super, čali, čali. Brate, evo još jedan stage, još ovaj, ovaj težak stage, brate.
pancake ovaj. Ne taj, još predzadnji ima, još nije taj. Još jedan. Sere po nama, seru. Kurac, ostao sam bez motora, sad muda Marijanova. Uši su koga prdi. Kenje, brate, dušmani! Ketchup i senf, pa da ide to majko moja. Ne ti više tjera? Ne, što reći? Možeš bilo vražuju mater. Ovo je zadnje. Šta je ovo sad? Šta je sad ovo? Da te šišti, jel? Bom, umro ja. Šta ti radi? Halo? Sebastian? Opet on šišti, ne znaš samo je. Šišti. Mora da restartujem. Ljudi, stvarno strašno izgleda da imamo tehničku grešku u sistemu. Moram da obustavim emitovanje TV programa. Ćao.